Svi su ostali u neviđenom šoku kada se pojavila informacija da je na svirep način muškarac iz Rumunije u noći između petka i subote zlostavljao, a onda i ubio devojčicu Mariju. On je ovoga puta dobio 37 dana pritvora, a muškarac je odmah priznao zločin, rekao da je kriv, da se neće žaliti ni na jednu odluku suda i da je spreman da prihvati bilo kakvu kaznu. Međutim, novinar je uspeo da mu postavi nekoliko pitanja. Novinar pita, da li ste hteli da je ubijete? On odgovara, ne. Novinar postavlja pitanje, ali šta ste hteli da uradite sa njom? On govori, krivo je piće. Novinar postavlja pitanje, zašto ste se skrivali od policije? On odgovara, znao sam da će me uhvatiti. Novinar postavlja pitanje, gde ste se sakrivali? On odgovara, u šumi. Sudije su prihvatile predlog tužioca da se osumnjičenom odredi 30-dnevni pritvor. Njegov advokat nije izbjegavao medije, šta više, i odgovarao je na razno razna pitanja.